Ovo će nam pali za igra. Ovaj Malvučić već nije siguran. Jepa, vidimo što je dobio prošlo. Da vidimo Oliver Tošić da prvu stranu zahvatio Tomojinović, nisam da bio napadu, Petrović ipak je zadržao loptu, svaka čast za ovo. Ovo je već, ovo će moći. Sudija mora da pusti i nešto da